Ovo je ponuda koju ste dugo čekali. Posudna stan površine 43 kvadrata na četvrtom spratu koji se sastoji iz kupatila. Spavaće sobe. Trpezarija sa kuhinjom. I još jedne spavaće sobe. Sve. Isti stan možeš kupiti na 6. spratu. A šta je najbitnije od svega? Da su mali mesečni troškovi. Zato što svaki stan ima sopstveni vodomer, u svakoj prostoriji norveški radijator, kao i vetrni klima. Sam objekat se sastoji iz dve lamele i čak 6 litara. Seli se odmah ili zaradi na izdavanju već ovog leta. Vi ste sad na potrebu.